Samo ja ovaj zamolio, Aca mi je nekako to ne stoji, svi me zovu Kera, ali tako Oči. Me znaju u rukometu u svetu. A meni je neprijatno, kao izvoli Keru. Ne, Kera, Kera, Kera. Tako mi svi znaju u rukometu i to je to. Aca mi je nekako kao da sam... Znači, izvoli Kera. Tiše ljudi, pa dobro njeno sa godište. Ne. Izvoli da čujemo... Pepa, Keru. Pre svega, dobroveče Milan, dobroveče svih gledacima. Dobro, lagano. Tiše ljudi, molim vas. Pa ja... Adam je, prvo ću Adama, Adam je jedni lik koga znam pre ulaska ovde. Imamo neke zajedničke prijatelje. Šta kažeš? Da ličiš na bravo jedan. Bravo jedan. Dovoj ga vreš, iljo, bre, majmune, ja. Prekinuo si me sad. Ne možeš u toku nominacije da vređaš Zato što me nervira, prekinuo me, majmune. Zato što je rekao da liči na bravo jedan. Dobro, neka se kaže. A on liči na šilju. Tako. A to je to. Meni je šilja baš slada, ko ona izdima. Šilju, šilju. Imamo neke zajedničke prijatelje. Iskreno mislio sam da ćemo biti najbolji ovde pre ulaska, baš zbog toga, zbog tih prijatelja, ti znaš dobro kojih. Ne znam zašto se uopšte ne družimo, nemamo nikakvu komunikaciju, ne javljaš mi se uopšte, ne znam zašto. Malo si mi iskreno razočarao što se tiče toga, brate. Što se tiče, sad sam još teo da kažem, me sad... Pusti njega pričao tamo. Zatim bravo je do glavi. Da, razočarao si me isto bio i u ovaj... Gore, kad smo bili u onom karantinu, nisi mi se javio, ne znam zašto, već ti je nekom je spomenuo da... A, ste bezobrazni stvarno sad. Ne znam zašto mi se nisi javio, znaš da smo bili zajedno i izlazili ovo, ono. Isto si mi, brate, malo razočarao što se tiče te zadrugovizije, ali eto, ispalo je, kako si rekao, da moj skriveni talent je došao do izražaja. Jeste. Tako da, ne znam, tu si isto malo si negativan, brate, treba da se izdigneš malo i to je to, posavetujem ti da budeš lagan i to je to. Dobro, i Šiljo, bre, šta ti je, bre, si? Nakači ti. A neka ga, šta, mogu ja da ga nosim ako hoćeš do kuće i da ga vratim na leđima, slobodno, i da trčim s njim. A gde si zvaj džemper, samo što ste? I ne znam, bre. Ko uzao Stefanović? Nije, bro, Sofija Uni. Nije. Ko? Sada ti imaš ti. E, Matora, samo da kažem, ja... Matora, ti dala mu ovo ime. Ovo ga proziva svemu sa njima. Ne, Matora... E, imaš grupu na Instagramu, zovu se Bravo jedin. Zašto me Matora mrzi, ne razume, brate. Znaš? Možda što me je Sanja dala 12. Ovo ide, samo se pravi. Pozdrav za Sanja. E, ali prate, mnogo dobar naziv za panove, Mravo jedin. Mravo jedin, Mravo jedin. Može. Može. Ali ja sam googlao da vidim kako izgleda Mravo jedin. A ista ta njuška. Ja to ne mislim. Oni su ljubomori što si ti kao praćka. Čim sam došao ovde, ja sam dao nekim ljudima da me komentarišu, tako da... A ja sam, bre. O, ja sam svestan gde sam i stvarno me ne zanimaju mišljenja ovih, razumeš? Ja sam iz sportske priče. Matora kao onaj nilski konj, ona brodina. Da, da, da. Iz neke druge priče, iz isprme sam priče, razumeš? Morš, pavrekli morš. Mene ovo stvarno ne zanima. Tiše. Niti da, Matora, to što kažeš da što ja ćutim, brate, ja ćutim zato što me... Ne, brate, stvarno ne zanimaju neke teme, majke. Ja nemam problem, evo. Vređuju mi inteligenciju. Veruj, znači Milan je ona ljubomorna zato što mi je Sanja dala 12, siguran sam. I pozdrav za Sanju ovom prilikom. Ja sam rekao da bih i ja dala. Pa možda nekom ispoleva ono. Ko? Ali lagano. A ovo je, evo da završim. Pa on je bio. Evo te ovo ispade najduža nominacija. Jesi nominovo? A jeste, ovo ćemo nastaviti. Dobro, polako. Ovo je, pa evo sad iskomentarišem. Tamaru? Čekaj, čujemo za Tamaru. Pa trenirate? Da, treniramo zajedno. Uhvatit će nežu oko struka. Tamara je iz mog okruga, to je Borski okrug, pozdrav za taj okrug. Tiše i Sanja. Pozdrav za Majdanpek. Sanja Staković isto, da. Lepi pozdrav. Poštujem to što je... Pozdrav i za Sanju. Prekinite za drugari! Ne interesuje. Poštujem to što je DJ, ja stvarno volim muziku i kao klinac sam isto ja puštao muziku po gradu. Pričali smo... Volio bi da ti se ostvari ti snovi što želiš i to. Kod mene si uvek dobro došla. Trening. Možemo da treniramo uvek. Čekajte, ljudi! Meni je trening sve u životu. Jer misliš da može da njena zadnjica bude još bolja? Može, ih sad i najgora. Sve može da bude bolje, tako da... Samo ako radi na tome, može. Imaš najbolju u zadruci. Tako da, brate, eto, poslat ću Adama da bi poboljšali odnos taj i to je to. I pozdrav za te naše prijatelje. Hvala. Adame! Pa što se tiče za drugovizije, samo me to malo uvredilo i povredilo. To što
nismo mogli da nađemo zajedničku pesmu koju bi izabrali svo troje. Nebitno da li je moj izbor, da li je Tamarin ili bilo šta. Što niste pucali na sigurno Đukani? Bilo šta. Pa mi smo tada hteli to, ali onda on nije hteo, mislio da nije to za Đusku, ona je htela i da Đuska i te neke stvari. I onda smo rekli, ajde da nađemo neku drugu. Mislim i Anabela, Gagi, Đole, Slađa. Da, šta god. Luna. Ma nebitno, bre. Stvarno nije bitno, nego najbitnije je da se sporazumemo i da izaberemo pesmu koju svi želimo. Nismo mogli to da uradimo, morali smo brzo i spisak i sve ostalo. Dobro, vremena ćete shvatiti da to jeste poenta za drugu. Tako je, tako je, tako je. Ali iskreno, ali najiskrenije mi je... Čuču, evo. Najiskrenije ti je žao. Joj Bože. To me prekrije. Ali ja ne znam što je posao tebe da bi mogo s njom da trenira. Ne. Samo zato što se ja plašim da... Zašto? Ja se iskreno plašim ovde ljudima i da tražim i cigaretu i hleb. Zašto? Kako Marko puši gljuče? Zato što mi se prebaci. Svako mi se ovde i prebaci. Ali stvarno, ja svima stvarno sve želim da dam i sve ostalo. Ali ne želim da mi se prebaci. Meni je, na primjer, Ivan prebacio... Tiše! Kako oni meni sve daju, a ja njima ništa. Eto ti. A ovaj, što je stvarno jedna velika glupost, to što Ivan i ja međusobno ne razmenjujemo namernice, ja sa rodnim i sa Petrućem uvek sve podelim, tako da kontam da imam pravo od njih da tražim, kao i oni od mene. Tako da, to je to. A što se tiče ovog treniranja, da, stvarno nemam ništa protiv. Otvara se konkurs za novog voditelja zadruge. Mila Milošić ide u penziju. Goodbye! Nastaj šalim se. Gde će bolje, nema bolje. Pa nema, znam, nego ajde, čuti, trpi. Samo zbog treninga... Ništa, samo, da, ali samo ne želim da mi se sutra prebaci kada se posvađamo. Ili bilo šta, ili ti njoj da prebaciš, ili meni, ili šta god, da ne bude, ja sam trenirao, ja ti dao jednu cigaretu pre 50 dana, ja ti dao ovo. Stvarno ne želim, samo toga se plaši. Ovo ostalo, ja sam i tekako siguran. Ti si strašnija straša. Pa ne želim kao eko, ja ti ovo. Evo sad samo ja da kažem. Najveći problem Kera, pored svih onih... Nije, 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 izvoli. Pa, iskreno nisam znala da se ti i Kerić poznajete. Čekajte! To mi nikada nisi rekao. Rođenje. Valentina! Na rođenju ste se upoznali. Da, ali ste izlazili, nikad mi to nisi rekao. Pa ne, sada samo. Svijeli smo zajedno. Če tebe da opominje, sam ti rekao da toga ovde nema. Iskreno ne mogu se pojaviti. Izvolite. Jel se znate ili se ne znate? Da, znam sa rođenja, da. Ali baš mi toga nije čudno, još ti njega. Recimo, ja sam tebi rekla za sve devojke koje sam ili sve ukućane, da ih... Ja nemam stomak iz kulere. Pa prija mi da se dodirujem po stomaku. Volim svoj stomak i dodirujem se. Ne, dodiruješ se, kriješ ga, brate. Ne, nemam šta da krijem, savršen stomak imam, izvini. Onda, brate, slonite ruke, brate. Kada ćeš gledati da smaraš? Evo ovako ću ih držati. Stvarno si počeo i da smaraš, mislim i gledalci i sve nas. Mogu da nas i samo priču, ovako što se Kerića tiče. Ali smara. Što se Kerića tiče, samo da kažem, meni je čak logično ako se ti poznaješ, evo dajem primjer Ivana, devojka rekla, Anđela, ja sam prva rekla ono tipa da se poznajemo i da mi je to skroz ok, jer sam te devojke zgotivila sa strane. Oni se gotive, ako se gotive, zašto je došlo do konflikta? Zašto sam ja ispala tu treće osobi? Zašto nije ok da on i ja treniramo? Malo pre si rekao da je ok da treniramo, danas mi je rekao nešto drugo. Znači, ne mogu da uvek ja ispadnem kreten u celoj priči. Znači, lepo kažeš, slušaj, ja bi tebi rekla, e ovako, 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 ovako i to je to. Ne odgovara mi, odgovara mi. Tvoje da li ćeš da prihvatiš ili nećeš da prihvatiš. Tako da, te priče, pa dobro, ja sam to rekao, pa nisam rekao. Ti nastavi da treniraš sa njim. Naravno da hoću da nastavi da treniram. To ti je zasigurno trojka. Zasigurno ću da treniram, da. I da ću imati bolje glute. Idemo dalje, Maja Kovačević je sledeća. Majo, dobroveče. Ajde, čujemo i tebe. Milane, dobroveče. Gledate na najveći pozdrav mome sinu, Brunu. Bruno, volim te. Bruno, čao. Imamo opet Brunu kao prošle godine. Ovako, znači, toliko su me smorili, majke mi, da više ne znam što sam tila reći, šta nisam. Znaš kako je meni?
Da, stvarno. Ovako, ja kad sam tek došla ovdje, ja sam mislila da meni Adam bio jedan totalno cool, zabavan lik. Više, tako ljudi, djelovao. Milice. Jednom si me pozvao, bio na žurku. Hvala ti na tome, digao si mi bio raspoloženje. Što se tiče Tamari, Tamari mi je djelovala kao cool cura s kojim imam razne teme za pričat. Ali, brate, Bili, otkad su se oni spojili, užas. Teški smor. Ja ne želim se ponavljati, znači, kao drugi ljudi, ali ovaj dečko, znači, kako priča, ja sam sjedila uspravno, krenula sam sve više i više tonu prema dolje. Stvarno, energija ti je preloša, negativna. Stvari, znači, ne znaš primiti kritiku. Kad uzvraćaš, znači, na nekome ko te kritizira, ne znam, nije mi uopće fora ni cool ništa što kažeš. Moje mišljenje najiskrenije. A mlad. Što se tiče Tamaris, ne znam, malo mi je nekako krenula biti kao da ti je neko stavio malo, neću reći, metku, guzicu se kaže, jeli. Motku, ne znam. Kod nas je motka, ne znam kod vas. ali, ne znam, stvarno smatram da bi se trebali razdvojiti, makar kažu što Bog sastavi, to čovjek ne rastavi, ali ova... Boga mi mila rastavi. Da. Eto, što da kažem, s obzirom na pismo, s obzirom na to što smo jednu riječ samo progovorili nakon one, a to je bilo kako je idući da se tušira, šaljem Adama, ostavljam Tamaris i to je to. Hvala. Hvala. Maja baš lepo. Nisam razumio Maju. Nisi razumio. Šta za tuširanje? Jednu jedinu rečenicu smo iza toga progovorili, a to je bilo ko se sljedeći tušira. Iza toga niti dobar dan, niti dobra večer. Da. Da se ne pravimo ludi ovdje, mislim, znamo svi, ali evo, ovo je moje lično mišljenje. Tiše. Zašto nisu odabrali pesmu njegove porodice? Zato što svaka porodica ima crnu ovcu. U ovoj postoji stado crnih ovaca. On pripada tom stadu crnih ovaca, njegove porodice. Dobro znamo da se javno gospodin Đole ogradio i udaljio od ove porodice i sigurno da su izveli pesmu za Drugoviziju, bili bi tuženi, to jest bio bi tužen član crnog stada ovaca ove porodice. Tako da, veliki pozdrav Đoletu. Tako da, nije se on džabe udaljio i ogradio od vas crnih ovca porodice Đugani. Ne brini se. Pozdrav za Đoleta gospodina. Od koga je to ogradio Đole? Pozdrav za Đole, ja ga pozdravim i znam da si nije ogradio. Javno se ograđivao i u pjesmu. Hoćeš da se... Stani sve. Hoćeš da se igramo porodice? Čekajte. Ili hoćeš da se igramo konduktera i logopeda? Evo, ti izaberi, meni stvarno nije bitno. Ja se ponosno vozim gradskim prevozom. Izaberi šta želiš. Hoćeš konduktera i logopeda? Ili ćemo porodice. Jesi krenuo po porodici? Jesi krenuo po porodici? Hoćeš da igramo porodicu? Hoćeš da igramo porodicu? Hoćeš da igramo? Ajde. Ajde. Ajmo karte na pregled. Ajmo. Ajmo karte na pregled. Da pitam na sastanku za tamo što pravi. Ajmo. Ajmo. Ajde. Ajde. To ja znam. Ajde. Tako da. Ne može da se stvarno sedi. Kao što si pljunuo na pismo velikog šefa, pljuješ i na GSP. Seljačiću mali. Ajmo karte. Ajde, gadi mi rekao da pitam za tenis od banje. Vidi samo je čist trolejbus ove što kreće sad u petu. Čist je trolejbus. Kakav ti je moj cipelarnik? Koji? Kako je u 8 kvadrata? Tamo u cipela, to jest u izolaciji. Toliki mi je. Dođi pa da provariš kod mene. Pitaj prvo komšiju do tebe da li mi je toliki cipelarnik. Evo. Pošto je on bio u novo renoviranom stanu, Matora i Ša su bili pre nego što je bio renoviran. Pitaj da li lažem. Stvarno si mi dosta. Pitaj da li lažem. Prešao sam te. Pitaj komšiju prvog da li lažem o kvadraturi cipelarnika. Evo, ja ti dajem do... Sa desne strane čim se uđe u stan, tvoj cipelarnik, porađene patike, sve uredno, pedantno, sve. Dobro, to da. Bilo je u Blicu i bilo je... Ma bio sam kod tebe. Naravno. Okay. Mnogi su bili. Ne, ovdje uzem. Nastavljamo sa nominacijama, sljedeće nominuje Anitica. Miss Zadruge 6, devojka koju svi žele. Anita, te čujemo. Dobro večer, Milane. Ja sa ovim osobama nisam progovorila skoro pa ništa. Kada kad samo proganjaš Marka Markovića? Tek ću. Tako je. Adam mi djeluje kao neka psihopata. Ti ne. On je gori od mene. On je nominovan, tako je. Kad sam ulakirala nokte, rekao mi je u fazonu kao neko ti... Što crveni kao?
A ne, kao neko te gleda, kao da li razmišlja da li će da ga bude sramota. Nešto u tom fazonu, misli na moje dete. Ne znam zašto se svi hvataju za moje dete kad god ja nešto uradim. Dobro, Marko te hvata i za grudi. Marko je dozvoljeno sve. A što se tiče Tamare, kad je bila za drugoviziju, ona se naljutila na mene što nisam htjela da joj stavim liner. Nisam stigla jer sam imala moju grupu i trebala sam... Njih da središ. Da. I od tad ima neki stav prema meni. Više ljudi! Apsolutno nije, pripuješ. I to je to. Šaljem Adama, ostavljam Tamare. Hvala. Pokidala se izlaganje. Anita je poslala Adama, sad ćemo čuti mistera Ugrinovaca. Marka Stefanovića. Marko, dobroveče. Dobroveče, Milane. Drago mi što si u kratkim rukavima napokon. Obično li si u džemperu ili bez majice?